Svi će zora u subotu, a ja idem sa mojega Kimka na more za Crnu Goru. Bog nek mi u... A gde je Budva? Čekaj, stani, gde sam ja sad trebao, levo, desno ili pravo, sad mi ništa nije jasno. Zbunio sam se, brate, kao mlada na prvu bračnu noć. Dugačak je vlog, pa će probam, op. Gle mene što ispravi kružni to, gle mene debila, jaaa! Bog nek mi u pomoći. Jer da sam normalan, ne bi pošao sigurno s 50 kubika na more. Znao sam da će da me zaustavi. Bravo, druže. Nego bi lepo seo na neki jak motor, ali bi seo u kola i otišao bi si ko gospodin. Na dole, brate, što kažu, i govno se kotrlja. Bog nek mi u pomoći. Gle, najbolji će vapi u Pazaru. Daj ti šta je će vapiši. A gde je Budva? Lele, lele, šta radi motor? Majko rođena. Uf, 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 op, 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 op. Idi, bro. Znao sam da će da me zaustavi. A gde je Budva? Šta smo? Su vi su došli iz Niša? Dobre, da. Gospode, Bog te blagoslovio. I dobro jutro, majonezi i majonezice. Sada je, sad ćemo da vidimo koliko. Sada je trenutno 6 ujutru. Subota, 12. avgust. Kako pevaju oni u Krstića, kaže svi. Svi će zora. U subotu. Svi će zora u subotu, a ja idem sa mojega Kimka na more za Crnu Goru. Idemo da se banjamo, da se kupamo, da ručkamo pljeskavice leskovačke u Crnu Goru i da jurimo devizne babe iz Ukrajinu i Rusiju. Možda se vratim s neki Vestrom 1000, s neki MT-07, MT... Ove bakice bez pare ne prihvatam, samo bakice s pare. Kao što znate, Kimka sam vozio prošle godine u dostavi, prešao sam 17.000 km, to mi je ulilo poverenje da krenem na ovakav put. Bog nek mi u pomoći, gume su mi fabrički iz 2005, zadnji ima klobuci. Evo juče zovem brata Vladu, kažem, brate, molim te, ne mogu da stignem do 6. Ostavi mi kapu jednu i svećicu da imam uz put. Evo, burazir mi je ostavio i prslog. Znači, veliki pozdrav za Vladu iz Xtreme. Dao mi kapu, dao mi svećicu, fantomku, upaljač. Ispoštovao brat Vlada iz Xtreme-a, svaka čast, hvala mu puno. Želim da se zahvalim ovim putem i Perović Moto, koji mi je pozajmio adapter za GoPro i mikrofon. Hvala ti, brate Pero. Idemo da sipemo gorivo i pićemo gas za Crnu Goru. Znao ti s kim kod upali, nisam ga palio par dana. I krećem si da borem, volim mu, gledaj ga, fabričke 35.000 da sat, mala gara. Nesrećni sam. E, a podeo sam nov Adlaser, da znate, pošto mi kurbla ne radi, rezervni akumulator, sve je to u kofer spakovan. Odmalena. A gde sme da ne upali, to je mašina. Idemo da sipamo gorivo i gas. Kofer je pun s delovi, ko prati Insta video je sinoć story. Za Beograd, za Beograd, Kirmo Krstić, Kirmo Krstić. Moramo da tankiramo Kimka. Evo gledaj što sam napravio izum, da me neko ne pobije po moraču i ovo. Novo je ladno, ljudi, ladno mi na nogi i na ruke i sve mi ladno piče. Koliko je stalo? 4.35, evo ga, do čep. 810 dinara. Gledaj ti rode gume, DOT 2005-a. Proverio sam o kejsu. Ovde je kao zasečena malo. Gledaj. Ja stvarno nisam normalan. Napuštamo Niš lagano, bez greške. Pičimo. Marš be tamo, pička ti materina slepačka, majmumbe na punu liniju me pretiče. A šta da vozim? 300 da vozim kad je kružni tok za 200 metra, e ti mater. O, cele muke. Aj sad i traktor, ma pogini be, ma pogini be, debilu jedan.
pevam. Ide u krivinu na punu liniju. Ajde be, molim te, ovo nema smisla be, burazeru. Prošao sam Prokuplje, prošao sam neka sela itd. itd. Imam još malo do Blaca, ali sam se sjebao, pošao sam na aktivan veš i pošao sam na regularne pantalone, nisam spojio kožne pantalone od odelo. Evo, drugari, ulazim u Blace. Tačnije, ušao sam u Blace, evo ga, znak za naseljeno. Čekaj, stani, gde sam ja sad trebao, levo, desno ili pravo, sad mi ništa nije jasno. Zbunio sam se, brate, kao mlada na prvu bračnu noć. Dugačak je vlog, pa će probam, op. Gle mene što ispravi kružni to, gle mene debila, jaaaaj! Da li je moguće, tako ga glupo da pravili, ispravi kružni tok. Idemo ljudi, mislim idemo. Mi smo već uveliko pošli. Idemo brusko ponik. Znači mi ovde dajemo migavac i idemo levo. Mnogo sam se smrzao. Prosimno sad što sam vozio kroz neku šumu, kroz mrtvilo, jutro je, nije ovako topla temperatura. Jer da sam normalan ne bi pošao sigurno s 50 kubika na more. Nego bi lepo seo na neki jak motor, ali bi seo u kola i otišao bi si ko gospodin. Počeo sam da se penjem u Skoponik. Evo ovo što sam pričao malo pre, znači em ladno ovako temperatura, ko temperatura, em ovde nema sunce, em se ja nisam obukao u 600 sloja za ovaj put. Evo idem 35 na sat idem. Nije loše, nije loše, penjem se polako. Će se ono, će se čujemo, će se vidimo, će se gledamo, će izbajemo po Koponik. Da popijemo jedan čaj, brate, da se izgasiram gore po Koponik. Ajde, rekao da ono, da ga osvežim. Bio je na 615, znači to je, kaži ga, 115 km skoro je prešao. Sad ćemo imamo za 115 km koliko je potrošio. Lele, preliga u pičku metrinu. 115 km, 2,3 litra, vrati, to je. Potrošnja džabe, vrati, do Crnu Goru ima stignemo sa 2000 dinara, vrati. Evo ga, nacionalni park Kopa Onik, još kilometar. Evo, gde se kao plaća ono sranje za vazduh i to, ali nema nigde nikog. Šta ja zagađujem s moga kimka? Ništa, vrati, ne mogu da zagadim. Idemo si dalje, ništa ne plaćamo, neću da dajem pare. Sad si malo mali peh naniže, malo. Vadim ja Huawei da vidim koliko su sati, razumeš? I da ga gurnem u džep, ja promašim džep i izbrdi mi telefona sred put. Uzbrdica i ja brzo, brate, istrča da se vratim da ga pokupim od put. Kad izađem na Koponik, idemo na jedno čajče da popijem. Sve sam se smrzao, brate, nek ide u pit. Kopaonik! Ušli smo na Kopaonik. Koliko sam se smrzao, ja vama ne mogu da opišem. Znači, kao da je decembar, a ne trenutno avgust mesec. Znači, toliko sam se smrzao. Ali evo, za sad, da ga ne ureknemo, služi ekstra. Izašao je batica u Skoponik. Radi posao, opasno radi posao. Ekspres restoran, servis bicikle. Ne, sky servis. Čekaj, ja sam se zajebao nešto sad malo. Završili smo ljudi kafu na Koponik. Idemo dalje da se opravljamo. Sranje što kafići, brate, rade od 12 sata. Ljudi kad me videli sa kumče na Koponik, brati, ste verovali. Prošao sam predel, ali mnogo dobar predel bio. Uuu, kako lep predel. Napredujemo lagano ka Novom Pazaru. Krivine su oštre, obaramo kumča. Koliko možda ga obaramo s one gume. Evo ga sad odavde pogled, ne znam koliko se vidi. Da se digne malo ako možda se vidi nešto. Ali mnogo je lepo na dole za vožnju. Kakav predel, brate mili. Gledaj krivinu, uff. Ali ne možda i mnogo da se nešto manevriše, jer ima, gledaj šta je rizlaka, menji ovo. Možda pusti guma da se pogine vrlo lako.
Spustili smo se niz Kopaonik, idemo ka Raškoj. Iskreno, niz Kopaonik mi bilo vrlo prijatno. Na dole, brate, što kažu, i govno se kotrlja. Lagana priča, uz Kopaonik sam se namučio, ali za to niz Kopaonik. Skliznuo sam kao puter, kao poloj sam sišao na dole. Merak, smerak, muziku sam pustio, neki mix pičim, uživam. Al čeki, stani sad, radovi na putu ovamo. Za putnički automobile Novi Pazar ovamo piše. Al ovamo i Kraljevo sad, meni nije jasno šta se dešava, ali dobro. Preusmerava se sigurno negde saobraćaj, nešto se dešava, nemam pojma o čemu se radi. N Pazar, ili ti Novi Pazar, magistrala gaz gaz. Op, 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 op. Ej, sad gotovo plilo, zgrejalo mi se, dušo mi se zgrejala, mora da kažem. Jel pravo, brate, za Pazar put? Baš, hvala puno. Ovde je neki zastoj, ima policija, nešto se dešava. Ali sad šta se dešava? Ne znam, ali dobro, policajac mi je potvrdio da je put za Pazar samo pravo. Dobar dan, poštovanje. Jesam li ušao u Pazar? Jesam. Dobro, ja rekao, gde li sam završio, još sam po neki deseti put. Ovo je periferija Pazara, Pazar je centar samo. Znači sad desno pičim. Preko... Pa ovo je ti ovo, daj pravo s centrom motorina, da imam. Čekaj, sad mogu preko most pa desno. More. Dobro. Dođu u centar. Idem da jedem ćevapi, dolazim iz Niša, hoću ćevapče da pojedem. Slivo je sve pravo. Vaš, hvala ti puno, živ bio. Puno lubenica da prodaš, ćao. Da li ovde smem s motor, ja pojma nemam. Ja se izvinjavam ako kršim nešto Pazarci. Nemoj da mi zamerite, ne radim to iz loše namere, evo, verujte mi. U, ovde nikad nisam zalazio ovaj deo, ima dosta velika je pijac, ima dobar izbor robe. Idemo. Brat mi poslao lokaciju za Viće Vapi koji su na kilometar od mene. Pičimo lagano ka njima. Da se malo počasti brat. Znači, brat Merda nam rekao da su da je najbolji ćevapi u Pazaru. Daj ti šta je ćevapi. Opasni ćevapi. Veliki je, ja sam uzeo desetku, mislio se će budu manji, pa neću moći da jedemo, brate, gledaj ga će lakše. Ali ovo je najbolje, ovo je nešto najbolje, gledaj ga, kiselo mlekce, uf. Ne može bolje. Prijatno ljudi da ručamo, da smo živi i zdravi, pa nastavljamo dalje za budvu. Kiselo mleko, tasty, brate. Ne može bolje. Ne može bolje. Da probamo ćevap. Kažem bratu, šta ćeš od prilozi? Rekao kečap. Kaže burazir. A šta će ti kečap? Da li si dobro? Da. Napravio sam grešno delo. Ću stavljen kečap na ćevap. Dobar začin. Dobar ćevap. Aj malo sluka. Sluka još bolje. Koliko su dobri ćevap, stvarno dobro. Ne znam ko se beše za ove radnje, Srđa tako nešto, nema pojma. Čekaj da provamo s kiselo mleko. Perverzija. I u kešop malo tucana. Malo tucana. Malo kešop. Da jedem, da se iskuliram, napunim kameru, telefon i nastavljam dalje. Put je predavno. Pratite dešavanja. Za sad nismo imali probleme. Da kustajem u drvo, ne dao Bog ni da ih imamo. Tako da ono.
Napunio sam, drugari, uređe, telefon, kameru, komunikaciju itd. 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 Ali sam se malo ja zagubio sad u Pazar. Baš se nerviram, baš. Ovi ležeći betonski, znači, haos od njih. Ništa, pratim mapu, trudim se da dođem do neku vrstu magistrale sad, šta da radim dalje, ne znam. Deli me mapa vodi. Boga pitaj, majem se ovde po neke gudure, planine, brda. Ovo neće da ide više od 30 na sat. On bi ja da nišao kad bi imao snagu, bate, ali nema. E, ali dobar tunel. Doduše nije osvetljen, ali je dobar. Će me zgaze kola. Jao, druž. Čekaj, rode, zeleno, gde ćeš? Gde ćeš, viš da se zaleteli 300 na sat? Će nas pobijuve, bate. Će nas pogaze ko mačići. Nailazimo na granicu. Sad će vidimo o čemu se ovde radi. Ovo je verovatno naša granica srpska. Ali ja moram da ugasim motor da bi uzeo pasoš. Šta kažeš? A? A, prsluk, dobro. Sad ću, ma nema šta. Puklo. Puklo je ova jebika. Sad ću ga rešiti. Imam drugi. Če baciš ovo? Ne upot... Duzem pasoš i duzem dokumenta. Ćao, orci. Izvoli. Ja jevem ti prsluk. Šta kažeš? Šta kažeš? Da, da, idem za budvu. Neka ga to tako. Čekaj ovo drugo. To je tamo. A saobraćina? Dobro. Idemo dalje. Imao sam problem s poteškoće. Pukle su mi ove kanatice što sam vezao bio prsluk i ovo. Ali nije strašno, imam rezervne. Sad valjda idem međuzona pa crnogorska granica. Otpala mi je CD-vita negde usput, ko zna gde je. Ja nisam ni primetio da se vuče. Tako da ono jebi ga. Montenegro, Montenegro, zove tebe, zove tebe. Montenegro. Aha, ustanovio sam u čemu je fora. Evo ga granični prelaz Dračenovac. Ali mi čudno što mnogo daleko ovaj granični, be. Glej, mreža mi se izgubi. Au, brate, loša situacija. Čudno mi što neko mnogo daleko, bre, ovaj prelaz, jedan od drugog. Baš daleko. Da li da budem seljak, da se izbuvam, da iskoristim to što sam motorom i da se promuvam kroz carinu ili da čekam, brate. Kao i sam normalan svet. Ha. Biti selac ili sačekati, pitanje je sad. A grota bi ovih ljudi, ajde ću da sačekam, neću da budem debil. Pa 49 kubika. A mali. Dobar dan. Opa.
Još koliko imam vožnju do Podgorice, imam još jedno 2 sata garantovano. Imaš do Podgorice realnost 200 km. Sad odavde 200 km. Ubre. Ja se ima raspadnem od vožnju, pičku materinu. A gde je budva? Još 60 km. Nek mi je Bog na pomoći, vati. Pa obeležio sam se sa prsluci, ovo ima markere. Kako je Bog rekao tako će da bude? Sudbinu da promenimo ne možemo. Ljudi, vazljivi i tako. Toliko. Hvala lepo. To je to, drugari. Crnogorska granica, uspešno pređena, srpska pređena. Kaže, policajac, radi li ti ta kamera? Rekao, radi, kad smo pali. A dobro, dobro, kaže, ja samo pitam. Rekao, dobro, ako pitaš. Mislio sam sada to što imam kofer pun s delovi, vrate, sa gluposti razne. Alaseri, krckalice, cijela alat imam da ga rasturam, ne dao Bog. Sad će, rekao, me smaraju nešto, mi se penju na glavu, ali nisu. Čuli ste šta je rekao čika carinik, imam još 200 km do Podgorice, od ovu granicu imam još 60 do Budvu. Biće trtavo, biće jebeno. Ima da se vozi. A šta je ovo, ako je ovo što sam ovde dolazio? Ako je ovakav put do Budvu, ja ima putujem do tamo, sad je subota, do ponedljak ću stignem ovako s 30 na sat po ove rupe i po urizlu. Brat, ne ovo više, to mi glupo da pričam, znači ovaj put rade od kad smo ja i Aleksić bili prošle godine sa BMW E46 2.0 diesel čipovan. Beše dobar auto, ali beše. Sad je kupio narkomana čovjek. Da sam znao, pošao bi sa krosericu, a ne sa Kimka, lele lele, majko mila. Ljudi, padaće kiša, treba da častim, niš sam posle ne znam nija koliko kilometra na asfalt. Sve sam se nagutao sa prašinu, sa 300 razna govana. Ali evo ga, konačno asfalt! Jeeeeee! This is champagne! Džabe sam se, prijatelju, radovo. Ponovo zona bez asfalt, ponovo neki tunel. Ovo je dobro osvetljen, ne znam koliko ga kamera vidi i ovo, da digne malo. Ali gledaj ga, nema asfalt, nema, ne vidim nigdo, ne armature, sigurnost na onaj beton da je obliven. Doduše, ucrtava se neka mreža, nešto, ali... Strašno, druže, strašno. Ova Crna Gora, znači, nemam reći. Toliko su ju uništili i iskopali. U sred sezonu, aj zimi da rade put kad nema toliko cirkulativan saobraćaj, pa bi razumeo. Gledajte ovo, neću više da snimam, da smaram ljudi života mi. Ne mogu, iznervirao sam se, pritisak mi u 200 otišao, znači u 200 sa 100, a ja ne osjećam to. Gutam ovde u prašinu, davim se, ću umrem. Ne mogu, operem pluća na more 3 dana, vrate, samo od ovu prašinčinu. Šta je ovo, druže, šta je ovo, pitam? Deponija, gori sve, šta je ovo, jevemo, sunce mu je. Gledajte koji din, koliko to smrdi, druže, deponija neka, idu kola iza mene. Gledaj, provalija kolika je, au, brate mili. Gde je dobro s ono parašutingu delo da skačeš burazeru? Šta li mi se dešava s ovaj prsluk iza mene, će otpadne negde? Skandali, brate, ne mogu više ovaj put. U psihu su mu ubili s ovaj put, ću padnem negde s motor. 65 puta telo sada me prejeve kamenje. Lele, lele, šta radi motor, majko rođena. Op. Idi, bro. Ostanem da se razmrdam. Šta se desilo s ovaj prsluk? Mamu li mu jeve? Gde ćeš ti na crveno? Gledaj ga što ode. Šta sad? Mi smo svi budale što čekamo semafora, ti si, bate, pametan. Gledaj ga, čovek, be. Jao, je. Ne mogu da vi ljudi, bate, više. A mogu bi gorivo da sipem. Ima 134,5 km kako sam, ono, sipao zadnji put. E, imam ja evribe.
Razmišlja se sad o evrima, imam evri. Kujli me vika sad na Viber ovim kriznim momentima sipanja goriva, vete, opa. 140 km za 2,7 litra, da li je ovo moguće? Nisam ni celih 5 evra uspeo gorivo da potrošim. Na! To je to, vrat, on je pun do čepa. Svi sve. Ček sekundu sam. Ljudi, novi update priče. Sećate se da je na kofer bio zakačen prsluk, onaj fluo, i bio je vezan. Na našu granicu mi je puklo ovo što se vezuje. I sad sam ga pratio nekako ovo ono. Izgleda mi je negde otpao prsluk. Al koga je, već je kupimo novi. Ne može on toliko da otpada koliko mi možda ga kupimo. Idemo dalje za Podgoricu. Mali update pričice. Imam problem s poteškoće. Komunikacija mi se ispraznila, pošto nju danas nisam celog dana punio. Jer nisi imao gde da je punim. I sad ću slušam Cvetka mog muziku. A danas mi baš bila dobra bleja. Od jutros od 6 do sad do ovog momenta, do 16.34, sam ceo dan slušao muziku. Penjem se ovde 30 na sat. Na navigaciju mi piše još 117 km do Podgoricu. Još 60-70 do Budvu. Ja? Tužan je život, ali se žive ti mora. Hitnu sam pomoć dobila, sa njim si vreme gubila. Da želim te doludila, a to si kasno shvatila. Kaže Podgorica desno vamo, svi odošo vamo, oni idu valjda za Berane. Čekaj sad, meni ništa nije jasno. Ali nemoj da me vodi na autoput, to će bude seks ako me vodi na autoput. Ja prijatelju mora stanem da im od 6 mu se radi. Jer ja na autoput ne smem da idem. Zato što sam pije 10 kubika. Jebem li ga, kažu vamo levo, vidi. Ajde da kažemo levo. Ali ako je autoput, ću ga najebe, morat ću da se vraćam. Ja ne smem na autoput, to je problem. Gospodine, jel pravo za Podgoricu? Ne, za Podgoricu može. Preko Trešnjivika ima izmjeno 33 km, malo užijasva, znaš. A magistralom ideš iz Lim, na Ribarju, na bilo polje, kliši moj... Ali ne smem ja da izađem na autoput, to je problem. Smiješ? Ne smijem, zato što sam 49 kubika, nemam pravo da izađem na autoput. Evo, ovako ovdje ideš pravo ispred Andrijevice, imaš Kretnicu, most Bandovića, Trešnjivik, Mateševo. Znači to je put koji ne izlazi na autoput? Da, ne izlazi. A onda imaš stari put prema Podgorici, ne moraš na autoput ideš, nego ideš stari put. Dobro. Znači možeš sve stari pute da ulazi u Podgoricu. U stvari da ne bio što dolje, ne, 5 km od Podgorice. Važi, prijatno, hvala vam puno, živi bili. Znao sam da će da me zustavi. Bravo, druže. Čekaj sekundu. Šta ti treba sve? Dobro, pasoš nećeš. Turista. Idem briz diš 49 kubika, gde si mene našao? Ne bre, putujem od jutros od 6 burazeru. Živi bili, sve najbolje. A, kulturo čovjek, kaže turista. Reko turista me, brate, me gde si mene našo? Kaže Podgorica 84 km, ali meni nije jasno više odakle me više, gde me vodi kroz ove šume i prašume navigacija. Gde me sad ovo vodi navigacija, kakvo je ovo selo? Šta piše ovo, Kolašin, Mateševo? Lele, lele, majko mila, gde li ja idem, brate? Nek mi je Bog na pomoć. Ja kad vidim Budvu, ima da izljubim onaj znak od sreću.
Ček da pitam ovog Bajču. Stani da im šta se dešava. Bajo, kaži mi ili me dobro vodi navigacija za Podgoricu? Dobro te vodi. Nešto mi sumljiv putno. Presnije, imaš 40 km za autoputa. Ne smem ja na autoput 49 kubika skuter. Ne smiješ. Možeš tu da ideš pa na Kolašin pa niz Morače da ideš. To. Hvala ti puno. Jao, sve me kurva vodi na autoputa, ne, sve na autoputu, dušom od Crnogora, ne znam kakva su pravila za Crnogoru. Al ne bi ja prvo išao na autoput, jer nemam brzinu za autoput, će me zgazi neko da mu ubije. Ja bukvalno idem na ovaj put kozim stazicama, ajde baj, obiđi me u pičku lepu materinu. Znači ne mogu se mimo iđem s kola kad mi niđu u suprotan smer 2-3 auta. Evo, gledaj koliko je to usko, jedva jedna kola prolaza, kamoli dva da ti nalete. Pustio sam ovog Bajču levo, ja nabijem pun gas i idem 30-40 na sat, nema poente. Piše kao još tipa 80 km do Podgoricu, ali ono, gledaj bel deo gde ja, mislim, drogu prevoze garantovano. Lej, kakav put be ovo, kroz šumu negde, pa usko, pa nikakvo. Lelelele, kad niđe ovako kola 200, ajde be, udari me, vi skidaj me, be. Kad niđe ovako kola 200 u krivinu, a i ti uđeš sa 30-40 u krivinu, mašala, bate, mimo iđite se ako možete. Ali dobro, ovde je već sad, ovaj deo deonice je pošteno, gledaj ga, pista, brate, znači ravno pod Libelu. Ne znam šta je, zašto ide po ovaj put, evo gled kakav je put, ponovo kreće kurac od puta. Mene bi bilo žao da akam, brate, kola. Priča je sledeći, mene je kurva dovela na autoput, a ja, kao što znate, ne smem na autoput. Doduše ja možda i smem, ali nemam brzinu, strame, ko zna koje će mi kaznu napišu. Znači sad mora da idem Kolašin, pa kroz Moraču, pa dole za ovo. Za, kako se zove bre, za Podgoricu. Mora se vraćam na dole, jao živote. Jebem ti 49 kubika i žutu tablicu koju ga izmisli. Nago ga zakasujem, ne bi ovo poželeo. Dok sam izašao iz onu prašu mu i ono, je ubistvo, majke mi moja. Zdravo, je li ovaj put vodi za Podgoricu? Preko lijeve rijeke, što niste autoputa mi. Ne smijem da izađem, 49 kubika sam. Aha, onda. Onda može ovuda. Voleo bi ja na autoput, ali ne smijem zakonski da stupim na njega. Ti kažeš to 125, šta vam je? Ma da. Nešto desi, onda je osiguranje, ništa. Pa to ti kažem. Moraš se namučit ovuda. Ma, iz Niša idem, putujem iz Niša. Iz Niša? Mm. Ti su, kako kažu, paprikari, jel? Ne. Ne, kako kažu? Paprikari su Leskovčani. A iz Niša su? Pa ne znam mi šta su. Suvić su došli iz Niša? Dobre, da. Gospode, Bog te blagoslovio. Vidimo se, sve najbolje, ćao. Ne znam šta se vidi na dole, ali se nešto vidi. Koliko vidi GoPro. Eno ga, autoput. Prokleti autoput! Na koji ja ne smijem da izađem, to znam 49 kubika! Nego moram se vozim ovde po predeli, šumske lepote, da gledam lisice kako mi prelaze put. Ali dobro, sve će to narod pozlatiti, što kažu. Sad sam pitao nekog batu uz put, mrzela, palim kameru, kada sam još nekih 25-6 km od Podgorice. Znači imam još jedno, pa 40 minuta vožnju, garantovano. Sad ne znam ni koliko su sati, sad će vidimo koliko su sati. Sad je trenutno, sad ću vam kajem, sad je trenutno 8:11, znači ja sam oko 9 u Podgoricu. A posle do Budvu ne znam još koliko imam. Tako da, ne znam, šta ću da radim. Malo sam više umoran, može se desiti da napravim predah i pauzu u Podgoricu, da se iskuliram. Ušli smo u Podgoricu, ušli smo u Podgoricu. Lele, brate, da osvežimo kumča
i da uzemo i mi nešto osvežavajuće da pijemo. Ovo više nema, brate, smisla. Le, brate, utrnulo mi dupe i sve. Znači, znaš kako se obradovao kad sam vidio civilizaciju? Sad nisam snimao, ali sam sredno 65 kamiona sa drva. Doduše, svi korektni momci, ako neko nekad pogleda, 95 ekonomi. Mi smo ekonomični momci i trošimo ekonomično gorivo. Do čepa, koliko je stalo? Sad sam najviše potrošio. Ali sve sam bio po brda i doline, brate. Dobro je stalo, je pravotika, 3 litra. I dobro se, ja mislim, i prešao, je, brate. Evro. Afrodizijak. Imamo da platim. Ajde, već, zoomiraj. Sad ćemo da vidimo, evo, kad sam objavio jutro story. Crna Gora Budva, evo, v peki 024 pogodio. Crna Gora, dobro, CG ko je napisao, CG. Lebane, Kopaonik, BG, Crna Gora, Veljko, M, Priv, CG Mitić, M, M, evo, Uroš Planić, Budva, pozdrav za Uroša, pozdrav Andrija Milenković, Bugarska, ne, Kopaonik sam prošao, pozdrav za Lenu Milojković, 75, i dosta vas koji ste napisali ovo. Ispala je kombinacija za Sutomore, imam dole free smeštaj kod prijatelja. Ne vozi mi se tih 50 km, nemam volju uopšte da ih vozim, ali šta radimo ovde u Podgoricu, ću da se namužim nekako da izvezem još tih 50 km i ovde da se komiram. Evo ga, prijatelji, tunel Sozina. Kad prođemo Sozinu, idemo za Sutomore. Kod prijatelja, uspeli smo da ugrabimo smeštaj za prvo vreme da se snađemo. Lele, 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 lele! Šleper je za mene. Pa šta da ti radi, prijatelju? Šta ja tebi da radim, jedino da me zgaziš ovde u Sozinu. Da mi koske ostaviš. Au, brate, sad ćemo obilaziti šleper u Sozinu. Au! Ovo je kritičan moment, ovo ne valja, ovo ne valja, nikako, nikako, aaaah, će me zgazi šleper u pičku, u materinu, ja šta da mu radim, čak da ga pustim bolje, nek prolazi u pizdu, u materinu, traume, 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 nek prođu svi pa ću se ja uključim, bebete. Prođemo Sozinu, nije moglo ovde desiti, idemo da dođemo do Sutomore pa da zovemo prijatelja. Sad ovde ljudi ima neka naplata putarina. Išao sam prema Sutomore, ne znam ovde, nisam nikad zalazio, brate, ovde, ništa mi nije jasno. Al sad će vidimo o čemu se radi. Ćao! Koliko sam dužan? 1 euro. Čekaj, stani. Čekaj, da ga nađem. Da. Nije problem u 1 euro, problem je naći ga. Ajde bre, majku ti jebem. Koliko imam ovde? Abe, gde su mi be malo pre mi vaj dade po 2 euro, stani. Evo ga. Izvolite. Epa, za skuter je 1 euro, nije 2,5. Hvala. Ma baci koji će mi djel. Za skuter je 1 euro, a ovo je Sozina, nije ono malo pre onaj tunel veliki. A meni Kimko počeo nešto dolu u dekli da škripi. Sad će se izgleda u sere na kraj priče, bati. Ovo je Sozina. Da be, evo ga, Sozina be, bate be. Lile, koliki tunel, bate, pa zato oni i naplaćuju putarinu za to što je tunel od 4 km, bate. Samo da nije kaiš, molim Boga, bate. Zato oni i naplaćuju, bate, putarinu za to što je, lele što toplo tunel, ali mu udari vruć vetar, što kaže Šurda. Da odem u Grčku da mu udari onaj vruć vetar u glavu.
Uuu, gde je Milinkica za vožnju, brate. Ne moš bolje, ne moš bolje. Uuu, gledaj kako ga pičim, brate, po sozima. Mala ganica, ma ne moš bolje, ma lepotica, brate. Ma super priča, ma ekstra, brate. Ma full priča života, brate. Evo, ko nije znao kako izgleda tunel Sozina i ko neće da plati 2,5 eura skola da prođe Levros motor, ima priliku trenutno da vidi ceo tunel kod mene na kanalu. Ako ga editor nise če ceo. Majonezi i majonezice, stigli smo evo kod brata Blikita u Suto More, on me jedini prihvatio da me primi večeras na doćenje. Jer kao što ste videli, stigao sam u Podgoricu i pušim cigaru i ne znam šta radim. Stigli smo u Suto More, prešli smo ukupno 450 km, gorivo će s računa editor koliko smo potrošili, moja procena oko 20 eura. Kvarovi nisu bili, poput smo zakasali ko što ste videli kao niko nikad. Jebem ti Andrejevicu, prokletu i mapu što me natera da idem po nju. Sad je počeo malo da me štreca Kimko da će pukne kiša, ali nije pukao da ga nureknem. Za sad nismo imali kvarovi i nadam se da neće da imamo. Kad dođem u Niš pa nek se kvari, će ga popravljamo s Blikita. To je bilo to za ovaj video. Ako vam se video, lajkujte, šerujte, subscribeujte i podržite kanal da pravimo još jaču priču. Da gori sledeća destinacija Bulgarija, Sunčev breg. Pozdrav za ovaj video. Ćao.